Dobro. Daj mi pivo, duči, pita ako možeš. Ja bi ti postavio pitanje, daj mene odluči, pita ako ja mogu. Jel pijem Nemoj sad više tu? pić. A? Ma daj. Ne da se ja bojim, znaš. Ne bojim se. Nema. Pogotovo sad kad sam došao u ovakvu situaciju, ja sa Željkom surađujem, da. I ko će meni to, da. Ne znate moju, šta imam problema, rješavam, ali nemojte se miješati što ja napravim. Jer vas uznemiravam. Čelo.